druga. Bravo. Digni, bre! Aj, bre, Vujo, au, brate, mili. Ti jebo. Kako je prošlo. A lepo je hteo, ali bre, ušte, štikla. Dobro je, sam, ma sam, ne može ništa. Kakvi. Gledaj ovo. Pa daj! Ma daj! Ne mogu da verujem, sam je bio. To ti je kad ne daš gol, je da primiš ga odmah. Kako je fudbal? Se nije putio, nego su spavali. Četvorica bili protiv jednog. Sad će se povuku. Igraće na kontru. Deprimira, sad da vidiš. Garantno. Ej, bre, Filipe, alo. Levo! Tako. Ajde! Tako! Kako? A bio ofsajd kad je šut. Bio ofsajd kad je šut. Kad je pre uleteo u ofsajd, jebote. Znaš kad je šut? Ušao je. Dobro, malo koji je ovaj odmah, vidio se. Ajmo da presti, mora jaču duel, da nas prolazi dva puta redom. Molim? Pa ne, on je mako, kad je ovaj šut. U trenutku šuta. Kad je šut, odme mako. Sam izbog suzirao, jer ja sam rekao da će biti čutno. Ovi koji su na tabeli? Pa nema, negde u sredini. Kući, bre! Kući! Mišim pokriven. Nema, sa trojkom odbrana opustila skroz. Bravo, što to nema. Bravo, što to nema. Šta mu jebote, Bog ode u aut. Pa ne obilazi ga tako. Onaj tamo ispada, nogu ispada. Znači nogu ispada. Digni glavu. Gde ima sada prođe? Nije podigao glavu. Jedan na jedan. Pročitao.
Desna je, vidiš. Dobre, na vreme su izjednačili. Da se ne... Šta je, 7 minuta, 2 gola. 7-8, je li tako? Da, 6,5 minuta. Čisti to, ja, jebo. Pogledaj, tri sad pogledaj igrača, jebo. Šta radice, bre, koji vam je, bre? Pogubljen je. Stefane, kao da dodaješ njima. Ja li ispadaju odbrani, katastrofa. Mnogo, katastrofa, kako ispadaju odbrani. Znači, pred ovih put se sastav. Bucmastih, sporih igrača, oni ispadaju, Bože me sačuvaj. Otvori se! Sad okreni, jedi. Daj Bane. Ide direkt njega, ne može da pobrati. A mogo je povratno na Filipa. Normalno. Mlađa. Šta mu se, Filip? Ne znam zašto. Ne znam zašto. Digni, Max. Tako je. Leđa. Ne valja to. Dugo putuje. Ne može to tako. Ne može, ali ne. Lepo jeste, ali ne može. Lepo jeste, to je mnogo blizu da bi... Tu se opajdari lopta. Što kaže, nit golman se nada, ništa pokriveno.
Idemo, idemo. Ajde sad, ajde. Igra Bane. Bane igra. Tako je, bravo, bravo. Ajde, Vuja. Mi ovo sad svira bez veze. Ovi ovo sad svira kakav faul je sad svirao. Ništa, promeni stranu, promeni stranu. Šta je radio? Šta je radio, izbio loptu? Uopšte nije bio stavio. Čovjek je izbio loptu, on pokazuje čovjek. Dvojka mi je bio među boljim. Nije jasno što ga menjam. Tako je, dobro je mlađo. Sam vidio da li prijuži. Morat se sam povredio, garantujem. Sviš kako, ako uđe u start, mekše. Me, da. Može da bude uzeznuto. Ajde,
u Malinecu. Ovo mi baš ne bi valjalo da im ovo izaći. Šta je Vuja izašao? Ma, Malineca uš. Aut, aut, aut. Ja bi izašla lopta, out, dva obima izašla lopta je. Pametuješ, molim te. Svakom njegovu takvu loptu, to je... Da, i bez veze uopšte njemu i bacio. Nije trebao uopšte njemu da bata aut. Ne znam šta mu je uopšte aut bacio. Treba prvom igraču da doda loptu. Nema šta onda tu razmišlja. Kad ne znam. Ko je? Da. Ovo je dečko, stvarno jebote, šta mu je bre on? Ide smlađo, ide smlađo! Digni glavu, digni glavu. Jebote bre, šta ti je dečko bre? Pa ne mogu, pa stvarno. Imao već tri izmene, je li tako? Ajde, nec. Bravo, bravo.
Ruka. Može, ne mora. Može, ne mora. Dobra. Rame ga opet dolje. Kada se pa ne dolje se zmasira? Ne, hoće. Prljela ga lopta. Ajde, ajde, ajde. Ja, da perujem čoveče, gde štopuje. Kod petericu. A i te dvojica napred kad nema nijednog njihovog igrača, šta ćete tu na centru koji djava? Da, da. Mislim, faul je, mislim. Ko da ima 20 kila, a ne 90. Ajde, neco. Povratno! Povratno, ne, vratno. Sam! Što nije lepa utakmica. No. Šta su ovim dečkom, mislim. Šta je, bro? Šta pokazuješ, bro? To ljudi! Pa dobro, manje od 5 metra bio se. A manje od 5 metra je bio se. Pokazuje kao igrač pored njega. Ajde, otvorilo ti se. Pao je glupo, mislim. Da. Daj mu, bre. Bravo, Anto. Ajde, Nešo. Bravo, Mlađo. Bez faula, bez faula. Tako je. Sudija! Leži igrač! Ja. Kolega! Doktor! Stavio!
strani, samo nema nikog u terenu. Nešto nemamo izmjenu, znaš? Nema kome. Ajde. Ja. Šero! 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 Ne ga piti. A je teško bilo promašiti. Jako teško. Dajmo odmah, bre. Sad je gotov. Bože, gotov. Vraćaš ga pozadnje. Druga strana, ovaj druga strana. Evo, to je sad opterećeno tu. Ne možete proći. Ima, bre, neću. Ne mogu da verujem. Kako mu je kosko? Promeni stranu, promeni! Ne. Igra mlađa. Dvojica, dvojica. Evo, evo je pao. Evo,
kako je. A gde? Nazad, jebo. Je, stvarno, znači... Sada ne mogu da verujem. A sam s loptom nikoga ne napada, da. Možda hoće. Trojica. Lepo utakmice, mislim. To je lepša utakmice nego gledaš ono mučenje. A, normalno. Kako je mogao. Ajde, Bane. Bravo. Bravo, Lađo. Kako ga Bane? Pogodio ga u glavu. U glavu. Četiri, tri.
7 minuta, 8. Da produži nešto rapidno. A, o, braće, bili. Aj, daj mu crveni karton, daj lepo i gotovo. Slušaj, Bravo! Samo što ti Stefan iskupio. Stefan? Ne znam, bre, da se gažira. Ne zna iz ruke, ali zemlja ne zna. Vetar vuče na to. O, tako uđi! Ajde, ne, to sam. Bože, nešto sam rekao da je on brži od njega. Neverovatno. Ovdje ako ne damo treći gol, imaj ga dobijem. Ali što sam ti rekao. Ponovljena utakmica od jesenas. Polako, polako! Dobre, dobro je hteo on, ali prejako. Thank you.
Bravo, uđi. Nema kola. Vraćaj se! Tako je, razvuci to, razvuci. Polako. Dobit će žuti. Da, opet čekaj bre, sudija, alo bre, nije ušao igra, gde se požurio. Nije ušao, je svirao sudija. Zađite bre! Baš bio Đončina. Ovo je bilo... Ajde sad, ajde, ajde sad. Za drugu stranu, samo pogodi. Bravo! Bravo! Golman, iskjece. Šta će, 3-1. Šta kažeš? Sad može da svira gledaj. Ako sam ja, ako ga ne daju, da, može da bude, mislim, nije strašno, ali... Sad je isteklo vreme, a sad naduknemo. Imaju snage više, ko sam ja da će drugo, ali onaj Muin promaše. Ovo što je njega, što na njega... Psihički deluje mnogo. Jes faul, pa nemoj faul, nemoj faul. Što pao, nema potrebe, stani samo da ne može da se okrene. Mislim, ne shvatam. Samo da ga pokrive, ništa. Leđa! Bravo! Dobro. Sudija! A šta je bilo? Sam ne vidio. Ne, u 16. Dobro da se sudrežu. Thank you.
Bravo. Čujem, čujem. Ne, protiv.